Gde si, sestro? Gde si, nađalice? Da oceniš moj polic i gledam. Treba da ocenim da li je dobra pršaljka ili nije. Ne to. Bolje sliku, nemoj ti ispu polic. Debra, debra, jesi čovjek ili si zebra? Pogledaj kako skačem, a? Čekaj, ja dugo ocenjujem. Čekaj, treba se vidi šta je. A ne, kurace, pa ne može, to mora se pati. Seci ovo, mora se pati.